Drugari, moj prvi klip posle pitaj Boga koliko, znači posle 100 godina. Ali moram ovako da vam se obratim, pošto live-a nema u zadnje vreme, a to ste valjda svi primetili, a i to ću da objasnim zašto. Prvo ću da krenem od giveaway-a koji smo pravili. To je bio giveaway za CS 1.6, ali verzija sa Steama vam omogućava da vi s nama igrate na streamu. Zato što mi nemamo public IP, pa ne možete da igrate s ovim crackom. Tako da eto, ne možete da se zakačite, to Rašić uglavnom hostuje. I eto, teo sam da poklonim jedno 5 kopija da vi mogli s nama da igrate CS 1.6. Znači da se pool malo poveća, da bude neki prvi simboličan giveaway za, ne znam, 250 subscribera. Sad, interesantan i poražavajući podatak je da se za giveaway prijavilo samo 6 ljudi. Ja sam svuda spamovao, znači Instagram story, pisao sam ljudima. Discord je bio spamovan, naš Discord, spamovao sam TikTok, na Facebooku sam delio, na Whatsapp sam delio, na Whatsapp sam delio, razumiješ? I prijavilo se samo 6 ljudi. Ti 6 ljudi, to su mi sve ortaci ili ljudi koje ja znam. Pa ajde da vam pokažem čisto spisak. Evo, to su Uroš, Martin, Mihajlo, Deki, Rade i Laci. A oni su svi inače gledali live. I ja se vama stvarno zahvaljujem što ste se prijavili. Neki sam i smarao da se prijave. Ja sam očekivao da će bude malo više. Ovo je malo razočaravajuće, jel te? Ja ću svima naravno da kupim CS, od njih 5 ne bi bilo fair da jedan ne dobije, to bi bilo mnogo glupo, jel? Tako da ću da kupim 6 kopije, to ću to podijelim mojim drugarima. Oni će verovatno u budućnosti kad budu mogli igraju s nama CS 1.6. Šta sam konkretno naučio iz ovog prvog giveawaya, koji je bio, ideja je bila da je simboličan, eto, za 250 subscribera, kažem da povećamo pool, da bude što više igrača i eto, da poklonimo nešto malo. Šta sam konkretno naučio, je to bila nagrada koja njih mnogo zanimala ljude i zato je giveaway, ja smatram da je fail, ne stresira me mnogo, ali opet, u svaki neuspeh moraš nekako da se osvrneš i da naučiš nešto iz njega. Znači, nagrada nije bila primamljiva, CS 1.6 uglavnom svi imaju crackovan, da ti ga neko kupi na Steamu, ja verujem da nije nešto uzbudljivo, iako sam ja dolazim iz doba kad smo mi stvarno skupljali igrice, kupovali kasete, CD-e, nama je to značilo da imamo, jel te, kupljeno nešto. Eto, ultimativni fail, kao što sam rekao, njima ćemo da podijelimo i za sljedeći giveaway vjerojatno ćemo da promenimo nagradu. Druga stvar koju sam naučio, ja mislim da sam ja to premalo vremena sam ja dao za ovaj giveaway, jer eto, popust traje kratko, htio sam što pre ljudima da poklonim. Iako sam ja spamovao, znači spamovao sam, eto, Whatsapp, kažem, gdje god da sam imao neku mrežu, jedno na Viber još nisam delio, mislim na Viber grupe, za mnogo zapišem ljudima da smaram. Ali eto, nisam. Meni je sad interesantno da snimim ovaj klip, pošto ja bih da ostanem ipak transparentan i iskren prema vama, pre svega. Ispoštovat ću giveaway u smislu da ću da dam nagrade. Iako je fail, nagrade će da budu podeljene, ja sam htio da imamo naš verticalni točkić, pa svi izvlačimo nagrade, live na streamu, ali od toga ništa, ali opet ja ću njima da podijelim ove nagrade, oni koji prate stream, to jest moji drugari koji će da dobiju ove nagrade, znaju da će da dobiju. Za sljedeći giveaway, ja se nadam da ćemo mnogo pametnije da odradimo. Sljedeći giveaway sam planirao da bude 20 € kupon za Steam. Mislim da ima od 20 € taj Steam kupon, da ga kupim i da poklonim jedan. Sljedeći giveaway će vratno da bude na 500 subscribera, pošto nemamo neki subscriber goal za 500, za 1000 imam, ali neću još da ga objavim. Tako eto, za 500 subscribera organizovat ćemo novi giveaway sa Steam karticom od 20 €. Eto, to je malo veći poklončić, ali samo jedan dobio ovog puta, pošto, ja radim u IT-u, ali nemam toliko para. Mogu da vas častim jednom. Eto, nije što se mene tiče, to je isto okej. Druga stvar koju hoću da pričam, u kojoj hoću da kažem nešto, je da primetili ste da nema streamova. To je jedna stvar koja je van mog domašaja trenutno, a to je internet. Ja ne znam koliko vi znate o železničkoj stanici u Jasenovu. Ovo je najprostije rečeno utrina. Znači, mi živimo 400 metara od sela. Mislim, Jasenovo nema optiku, ali svakako, nemamo optiku, nemamo kabelsku, nemamo ADSL, nemamo ništa. Mi smo cijel život bili osuđeni na ove, kako se zove, wireless providere i ove mobilne mreže. Ja trenutno imam ugovor sa A1 providerom i on razbija me. Znači, ja sam zvao, operateri su mi pričali, brate, znači imam ceo video razgovor s operaterom. Znači, nebuloze od tipa router nije na prijavljenoj adresi, da izvadim karticu i da stavim u telefon, da se resetuju parametri.
pitaj Boga, znači, izgovori, brate, 5 operatera, 5 različitih izgovora. Najjače, na kraju sam otišao u A1 poslovnicu u Vršac, znači to mi je najbliže mesto da ima A1 poslovnicu, dečko mi malte ne s vrata rekao da me lažu i da su oni primili, sad oni imaju valjda neke nove ugovore tipa 6 i 12 mjeseci besplatno, pa su oni podelili, razumeš, silne neke pakete i zakrčena je mreža, plus mislim da je mobilna mreža, 4G mreža, isto i mobilna telefonija, znači pretrpana je mreža i mi nemamo nikakav protok, znači evo danas sam popizdao, danas nisam mogu da igram Wolf, ne da ga streamujem, znači nisam mogu da ga igram, ono je, znači 21. vek sramota da mi imamo takav internet, ja jedino što mogu da uradim i da raskinem ugovor i da odem kod Jetela, koji ima isto pruža tu mobilnu telefoniju, jel? Mobilni internet, taj kućni. Kao i oni su, razumiješ, i to su lopuže, ko znaju, oni će da me zajebu za mjesec dana, da im bude protok, sačuvaj Bože. Tako da, dok se to ne reši, odnosno dok oni ne reši tu infrastrukturu, streamova neće da bude. E sad, šta sam naučio iz toga? Iz toga sam naučio da ne može da se oslanjaš ni na šta u životu. Mislim, mada sam ja čovjek, znam ja to, znaš. Ali opet, koliko god da ti to znaš i da ti to ne ponavljaš sebi u glavi, uhvatiš sebe da ipak imaš neko slepo poverenje za nešto, ne ispadne kako treba, razočaraš se, evo ja pizdim danima, krivo mi je jer zaletao se stream, lepo nam ide, imamo neku ekipu smo skupili, super se družimo, meni je to ono bilo, ja palim stream, radost, razumiješ, ono jedno čekam, brate, da sednemo, se zezamo, da uleću ljudi na chat, da se grupiramo, da, razumiješ, i, brate, ne mogu, to je jedina stvar, jedino što je pozitivno u tome što ću malo više da budem napolje, jer neću da streamujem tokom leta, jel? Ali mi je tako mi je nekako gora kukus u grlu zbog toga što je to, nije prednost koju sam ja sebi stekao, nego sam igrom slučaja dobio. Mislim, jebo prednost, morat ću više da life. Mislim, nije neka sreća. E sad šta je dalje? Šta ćemo dalje? Čekaj da se popravi situacija s internetom, jer nisam siguran koliko će to da bude pouzdano i dalje. Tako da raspored za stream neće, nažalost, postojati. Nego ćemo morati da se oslonimo na dane kad internet radi, odnosno kad proradi ta infrastruktura i to. Druga stvar je što ću ja verovatno početi da snimam klipove. Imam neke ideje i rekao sam svima da imam neke ideje, neću da ih obelodanim jer kad pričaš mnogo o nečemu, ili ne ostvariš ili obično je kukurac. Mislim da ćemo Resident Evil 3, 4 i 5 verovatno preći offline. Ja, Luka i, kako se zove, Žuti ćemo da igramo verovatno preko Discorda. Oni će malo da pomažu, ja ću da snimam, pa ću to kroz, ne znam, par delova malo da vam isječem i izeditujem, pa ću tako da vam to prezentujem, jel? A što se tiče CS-a, Dote i WoW-a, to nažalost treba mi internet, to ne mogu da vam snimam, to nema poente. CS 1.6 ćemo da imati sredom svakako i imalo i nemalo streama. Već nam se dosta igre, meni je bilo mnogo glupo da njih ispaljam zbog što ja ne mogu da streamujem, tako da ćemo, eto, to najverovatnije da igramo regularno. Da li ću ja to da snimam, pa da kačim posle, možda, neki highlightovi budu smiješne situacije i tako te gluposti, to ne znam. E sad, klipove koje ja inače planiram da snimam su uglavnom napolju. Pošto ja inače volim te bushcraft kampovanje, stealth kampovanje, illegal freedom, ne znam da neko gleda Šaja ili Poisona, Kivkas i oni ti ludaci, to obožavam da gledam, znači meni to, malo pre sam pomenuo, pa živim na utrnju, čovječe, meni bushcraft da izađem na ulicu, razumiješ? Tako da, postoji šansa da će to bude nešto od toga u budućnosti. Najavio sam na Discordu da ću da idem u Grčku kod mojih na Krit, tamo ću da imam neko putovanje, ja to zovem spiritual journey, zato što volim jako taj Krit, dosta puta sam bio tamo i nikad nisam imao para da ga obiđem, to je celo ostrvo, ovaj put ću da imam novca da ga obiđem. To ću da snimam i to ćete da gledate, naravno, kroz par serijala, bit će par epizodica, da kažeš, to je plan da se snima. Jedino ne znam što bih vam rekao za kraj, ali očigledno je da mene spoljni faktori sad zezaju, to je nešto na što ti ne možeš da utičeš nikad. Nekad u životu se nađeš u čorsu kako dete, jednostavno nešto sa strane te bode i podjebava i ti eto ne možeš da promeniš. I jako su ti tanke opcije. Zezaju me net, giveaway nije prošao kako sam zamišljao, još par nekih privatnih stvari ne ide kako sam ja isto zamišljao. Možda to samo znak da me ne odozgo malo testira sad i da vidi koliko sam ja iskren na ovoj celoj priči, a ja mogu da vam garantujem da jesam, pošto eto, ipak imamo te neke spremne klipove
za budućnost. Eto, za kraj bih vam rekao samo jednu interesantnu rečenicu koju sam ja davno čuo i sad ne mogu tačno se setim, neću da citiram, ali kaže Bog neće da ti da krst koji ti ne možeš da nosiš. I ja se nekad u ovim situacijama setim toga, konkretno sad kad sam uzeo da snimam, setio sam se, ali da, ja mislim da je ovo samo malo prepreka na putu. Ja se nadam da će nas bude što više, iako ja sad već pričam ovamo u kameru ko da vas ima, ko da imam 1.000.000 subscribera, a u suštini vas je 200 i malo nešto preko. Ali ja želim da izgradim jedan iskren odnos sa vama, da vi znate o meni ko sam i šta sam, što kažu ovi umjetnici, ugoljen, kako se god izgovara ta reč, nebitno. I da, eto, da se mi svi združimo i da bude možda čak i češće ovakvih klipova da ja nešto pričam ili prenosim neka vaša iskustva i tako. Ljudi, budite mi pozdravljeni, eto, stream, molim vas, strpite se, ja se stvarno nadam da će da bude uskoro. Što se tiče giveaway-a, nagrade će biti podeljenje, drugari neće ostati bez CS-a 1.6 i samo subscribe-ujte se normalno, lajkujte video, pomozite mi eto da pokrenem ovu priču, da se malo iz ovog blata iščupam, što kažu ovi Ameri trench, da zađemo iz trenča i da se što češće viđamo, jel? I ovako i na streamu.